Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj neodređeni integral s obzirom da imamo podintegralnu funkciju koja je kombinacija nekog polinoma i neke trigonometrijske funkcije. To najbolje može da se uradi tako što rešavamo primjenom metode parcijalne integracije. Kao u ćemo uzimati ono iz čega može lep izvod da se nađe. Znači stavit ćemo ovde da bude u ovaj polinom x na kvadrat plus 5x, jer traženjem izvoda taj stepen polinoma se obara. Znači ovdje imamo stepen na kvadrat najveći, sad posle vađenja izvoda se obara na linearnu funkciju. Znači izvod od x na kvadrat će biti 2x, izvod od 5x je 5, dakle du će biti 2x plus 5dx, a dv će nam biti sve ovo što je ostalo, dakle kosinus x dx, dakle stavit ćemo kosinus x dx, v će biti jednako integralu od kosinus x dx, a to je tablični integral, dakle integral od kosinus x dx je sinus x, ovde nećemo stavljati konstantu c, i kada mi imamo neki integral u dv, mi ga rešavamo po formuli u puta v minus integral v du. Dakle, ovaj naš polazni integral koji smo imali će biti jednak u nam je x na kvadrat plus 5x puta v, v nam je sinus x minus integral v du, dakle integral od sinus x, a du će nam biti 2x plus 5 dx. I opet ćemo sada morati kod ovog integrala da primenimo još jednu parcijalnu integraciju, da oborimo ovde stepen, dakle uzet ćemo da nam je ovo u, u će biti 2x plus 5, odnosno du će biti jednako izvod od 2x je 2, izvod od 5c 0 jer je to konstanta, dakle bit će 2 dx, dv će biti sve ovo ostalo, dakle sinus x dx, dakle dv je sinus x dx, v će biti jednako integralu od sinus x dx, to je opet tablični integral i on je jednak minus kosinus x. I sad opet primenjujemo i tu formulu, prvo prepisujemo ovo x na kvadrat plus 5x što množi sinus x minus, pa sad imamo u puta v, to će biti 2x plus 5 što množi minus kosinus x, i minus integral v, to je minus kosinus x, du to je 2dx, ajde tu dvojku mogu da izbacim ovako ispred, i dx. I to je sada dalje jednako, x na kvadrat plus 5x puta sinus x prepisujemo, ovo radim skroz postupno, onda imamo ovaj minus i ovaj minus, sad se polako oslobađamo zagrade, bit će plus, dakle bit će plus 2x plus 5 što množi kosinus x, onda imamo ovaj minus i ovaj minus daju plus, imamo i ovaj minus, ukupno je to minus 2 integrala od kosinus x dx i to će dalje biti jednako x na kvadrat plus 5x. Dakle, ovo sve što smo imali u puta v kod ove obe parcijalne smo prinuđeni da prepisujemo u svakom koraku, minus 2, tražimo integral od kosinus x dx, to će biti sinus x i plus neka konstanta c i to je dalje jednako za ova dva sabirka, imamo zajedničko sinus x, pa možemo recimo sinus x da izvučemo ispred zagrade, a u zagradi će ostati od prvog x na kvadrat plus 5x, od drugog će ostati minus 2, pa puta sinus x i plus 2x plus 5 puta kosinus x i plus konstanta c. Dakle, pored toga što smo rešili, malo smo ga i sredili. To je to što se tiče ovog zadatka. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.